Ćao svima, dobroveče. Evo je, dobroveče svima. Dan posle velike utakmice koja je uzburkala srpsku javnost. Utakmica Superlige, Crvena zvezda u Beogradu protiv TSC. Velika najava. Iza svake najave novinara u Srbiji može da se krije jedna velika glupost. Znači, dobroveče. Živeli? Sok od višnje, domaći, preporuka za sve, čuvajte zdravlje. Utakmica, zadesim se ja sinoć na stadionu, Crvena zvezda, TSC. Vidim da je tu dosta komentara nešto bilo, 1000 ljudi me zvalo da, ja ovaj klip nisam spremao, 1000 ljudi me zvalo da dam neko svoje mišljenje i ja sam bio juče na utakmici. Teče utakmica, mi se tako družimo, šalimo. Roditelji tiho pričaju, tiho komentarišu. Roditelji se nadaju da će im deca potpisati za Zvezdu. I ta ljubav je tolika, verovatno je takva ljubav i prema Partizanu, da oni bi bili spremni da 80% novca, ugovora poklone, da se odreknu. Samo da im dete igra za Zvezdu, verovatno i za Partizan, pazite, verovatno i za još neke druge klubove. Ja gledam, kažem sebi, Bože, to su ljudi koji su spremni da ne jedu, na hlebu da budu, da im dete igra za Zvezdu. Pričam zato što tu sam na Zvezdinoj utakmici, to su neke dečije škole koje su doveli treneri, roditelji koji gledaju Zvezdu i nadaju se Zvezdinom podmlatku. Utakmica, nema šta se vidi. Nema, znači, organizacija utakmice na visokom nivou. To je, znači, obezbeđenje, policija, žandarmerija, ovamo, redari, to je bilo na vrlo hrana, rasveta, ozvučenje, vrlo na visokom nivou. Semafor, fantastično. Znači, organizacija utakmice 10. I sudija loš. Sudija neodlučan. Zvezda je trebala da dobije crveni karton. Znači, tu nema šta. Zvezda je imala par startova, je bilo, tu je crveni, trebao da pljusne ko vrata. Sudijska tolerancija. Znači, Zvezda je igrala grubo. TSC se valjao po podu. Sad, pazite, oni se valjaju po podu, oni više ni ne znaju, oni bi se valjali svih 90 minuta po podu. Znači, to je 20 minuta valjanja bilo na utakmici. Kao da igraju, ja ne znam, eto, ali to je kao da igramo, da gledamo neku petu ligu nekog, u Senegalu. Peta senegalska liga se dešava. I ništa, ja sam tu malo snimam, pa malo s Mađarima, pa onda gomila nekih TSC-ovih igrača. Vi ne znate, ne treba da znate. Oni imaju iste probleme koji Zvezda. Oni su treći na tabeli, oni su veliki, oni brane uspeh od prošle godine. Tu problema. Teže je TSC-u, ima manje budžet. A isto su rizikovali nešto, nemojte da mislite da se vraća i njima. Pa i njima se ne vraća. Ali vi ne pratite to i super, imate neko ko vam kaže onako kako je bilo, iskreno. I ne vezu, ja sam tu malo vamo namo, prvo poluvreme, deca skakuću, navijaju, igraju se, puno je emocija, topla, onako, trčkaraju, tu su dresovi, trenerke, škole fudbala, sve to jako lepo, onako, prijatno veče, 1. novembar, prijatno veče, i počinje drugo poluvreme, navijači dižu malo atmosferu, to su malo zamene, dižu navijači atmosferu, to je jedna lepa bakljada bila, onako, jedna lepa energija, i isto to se nešto menja, to niko ne prati, niko živi ne prati, a to nije dobro, pazite, to je treće plasirani klub koji igra Evropu. To šteta što to neko malo više ne prati.
I mi se sad šalimo i sad već počinje tu na tribini da ovo malom od 9 godina vičemo: mali, skini se, idi dole, idi daj gol, idi igraj dole. Jer šta ćeš ti kad je mučno, mora šala. I tu i sad tu već navijači Sever delije žestoko to, ajmo, znači svi u napad, hoćemo gol. To oni su fantastično, oni su odradili juče utakmicu fantastično. I pardon. I za mene Tukataj, veliki aplauz naravno. Sad ovi zvezdini stranci, sem Hwanga, Hwanga najbolji igrač sinoć na utakmici. Hwang najbolji, nema priče. Glazer, šta on je prespavao utakmicu. On primio gol, onaj gol je jako brzo primljen. 94. minut, on je mnogo brzo gol bio. Ono je 2 sekunde, znači ono nisu videli. To je na prvu sve išlo. Šta će Glazer, nima loptu, praktično ništa nije radio. Kažem, dosta tu valjanja bilo utakmice. Tu valjanja, tu kartona, tu... Mislim, sad ovako, tehnički utisak je da je TSC krenuo od početka snažno i da nije respektovao Zvezdu, on bi Zvezdu pobedio juče. Zato što je Zvezda loše igra. Nema tu emocija. To je loše igra. Sad, kao navijači Partizana, pa sad izdaja, pa prodaja, pa stručni šta. Ček, doći će derbi, odigraće Zvezda i Partizan, bit će najava derbija. Derbi je jedna velika utakmica. To je praktično gradsko finale, nacionalno finale u našem slučaju. Znači, osim gradskog, to je i nacionalno finale. I to je utakmica koja ranga finala Lige šampiona ili finala kupa nekog, državnog kupa. Znači, nema šta, to je utakmica najvišeg mogućeg forme, jedna najvažnija utakmica, da, u ligi. Za te klubove. I utakmica koju svi gledaju, to nema priča, to je utakmica visokog rizika, naravno, to je, znači... I tamo neki slobodni udarac, dobro, solidne, u stvari, Zvezda i dalje ne može da izvede korner dobro, znači nijedan korner Zvezda, slobodan udarac, ljudi to ne umeju da izvedu. Pazite, da li je lako ili teško? Pa njima je možda teško, ali oni ljudi to ne umeju da izvedu. S druge strane, bio je taj slobodan udarac, znači već je drugo poluvreme, duboko drugo poluvreme, kažem, kad taj je ušao, tu je Bahar ponovio utakmicu od Leipziga. Identično, ali to je apsolutno identična bila utakmica. Manje navijača, normalno, ali identično, sve iste zamene, sve u isti minut. To je sve ponovljeno. To je nešto kako on to vidi. Sad, Olajnika, Kraso, to su igrači, oni se sapliću sami od sebe. Znači, oni da li neravan teren ili, ja ne znam, kopačke su i male, možda ih stežu. Ja ne znam, oni ljudi, oni ne znaju gde su. Pazite, i centar for TSC-a izbija loptu u odbrani, ne izbija je centralni bek. Znači, isto nebuloza, tamo je isto ludilo. Onaj levo krilo, ne zna kako se zove. U kontri idu preko desne strane, njima je korner pobeda. Oni u kontri korner, a ovamo, znači, katastrofa. Mada TSC ima jednu, oni kad hoće da igraju, kad se povezani, oni igraju lepše tehnički, od noge do noge, imaju lepši pas od zvezdanih igrača, imaju tehniku, ti igrači koji igraju TSC, imaju bolju tehniku kontrole lopte i Zvezda, ja ne znam šta ovo, to je takvo mučenje bilo, znači ovaj vuče loptu, pa on ne zna onih 360 da okrene igrača, da se vrati 360, da krene ka golu. Tu, u prazno, ni Zvezda ni TSC ne igraju u prazno. To se čeka slobodan igrač, pa da on tu nešto, neka sigurna lopta, znači u prazno, nema viziju. Znači ovaj srednjak, on nema viziju
da daje to u neki prazan prostor, pa da neko natrči na tu loptu, da mu odskoči 2 put pa na nogu, na desnu, kaže da ću mu malo duže da mu padne na desnu, jer on će tamo da udari. Znači, kako se to zove, znači, potpuno jedna tupost u igri. Nema viziju. Znači, on ne daje loptu da neko predvidi da će onda da tu loptu. Znači, potpuno neuigranost. Znači, tačno ono što smo pričali. Individualno šta nam Bog da i ništa ti Bog ne daje. Pa gubiš sve i si izgubio. Ništa ti nije dao. Znači, čija je to greška? To je tehnička limitiranost. Po meni je to tehnički ti igrači nisu dobri, ne znao. Njemu treba, fudbaleri Zvezde tu su bili prilično izjednačeni. S tim što su ovi malo respektovali domaći teren, a ovi su imali podršku malo navijača, njihov teren tu, valjda su odmorniji, nisu putovali, otkud znam, znači, jeli su, bolje su svarili, ne znam, ovi su sedeli, pa tuđi WC, pa nešto ti ne prija. Znači, to su, ja kažem, fudbal ima mnogo široku tu ekonomiju, ima tu mnogo stvari. I iz tog slobodnjaka na drugu stativu, prva muka, druga, treća, iz pete Kataj daje gol. Glavom, svaka čast, lepo to, mirno, staloženo, i Kataj je tim potezom i golom po meni zaslužio da bude startan protiv Leipziga. Znači, protiv Leipziga, startan. To Joker, pa Bože pomozi, ti gubiš 3-0 i kao ide Joker. To ne, nego krene lepo Kataj od početka, pa onda Zvezda šta uradi. To je Joker i... Znate, ko je Joker? Joker je kad ti si Chelsea, pa imaš 2-3 Jokera, pa ne ide. Pa nije samo taj Joker, nego to je 12 igrača, ne Joker. Jedan igračka. I ništa su tu, eto, to je baš onako proslavljeno, fantastično, ovo što ja kažem, Zvezdini navijači su dobili baš ono što su hteli, njima je trebao gol Kataja, to je potvrda svega onoga o čemu pričamo, to je potvrda vere u domaći fudbal, to je želja za našim igračima i pa tu je stručni štab u velikom problemu. To, ko će tebi da igra sledeću utakmicu, Mijatović, ima tu sad ima velikih problema. Sem tog Hwanga, u principu, ovo ništa ne valja. Ništa, tu nema kvaliteta, nikakvog, nema liderstva, nema inicijative. Tu se čeka lopta ili se pada na centru, sapliću se sami od sebe. I na kraju, i ništa sad tu, eto, Zvezda kao povela, ajde kao, to je okej, eto, 1-0, bit će 3 boda, međutim, to sad brzo kreće u napad. Ja ne znam da li neko gledao, da li je bilo prenosa, nije. Prvi napad strašno opasan, to je isto opet neki faul bio, grub nešto, neka prednost se puštala, a nije trebao, sudija je trebao to da kazni, Zvezdinog igrača da kazni, da bude slobodni udarac. I sad ti vidiš da tu sad se igra dobar fudbal, da ume da igra fudbal, strašan fudbal. I oni to pritiskaju, 80. 84. 85. oni navaljuju, ti gledaš, ne veruješ, 90. bum, golčina, znači iz kontre, polukontre, zasluženo. 1-1 zasluženo. Navijači Severa, fantastični, sve vreme podrška, istok, zapad, boga mi, žestoko zviždanje, znači, i za vreme utakmice, znači, žestok pritisak, ljudi više nisu mogli da se iskontrolišu. I kako je završena utakmica, zvižduk, znači, vrlo velika pohvala, poštovanje, navijači su jako dobro uigrani. Ono je fascinantno, pa jeste ono, šta oni rade, pa ono, kao pozorišna predstava, znači, tu ide zastava, pa ide baklja, pa ide pesma, pa ide poruka, pa ide
oni daju neko, izražavaju pažnju, pominju nekog. Znači, pa isto je, ono se smenjuje ko na traci. Ono je uigrano, oni ljudi rade ceo dan. Ja ne znam ko to mozga, ali ono kao film da gleda 2 sata. Oni imaju svoju predstavu, pa ono je uigrano. I, mislim, fascinantno kao kulturni fenomen da tebi, stvarno, sad tamo ti je bilo 3-4 hiljade ljudi, znači da oni onako to sve odrađuju 2 sata. I ništa, to se tu obradovao, naravno da sve usporavanje, vamo namo, sudija je izgubljen skroz, nije znao kako se zove. Kraj, 1-1. Igrači kao na centar poraz, na centar pozdrav, igrači Zvezde glava dole kao da je bio poraz, tu nešto se muva, Bahar nije bio ni u odelu, on je bio u nekom džimsu, i na čovjek pravo, ali mislim da bi bilo lepo da kod kuće ipak odelo dočekaš, jer zašto da ne, ti si domaćin, nisi iz autobusa, znači. I tu, znači, ozbiljno Sever preuzima inicijativu i tu ide jedna poruka, vrlo onako žestoka, da njihovi simpatizeri igraju loše, da jednostavno igraju ispod proseka, da gube, da je 1-1 kod kuće, da je sve sad nešto postalo traljavo i taj domaći teren da nema tu snagu. I iskreno mislim da imaju i prava. Jer, pazite, ono što ja pričam, to nije privatan klub. Znači, nije vlasnik tamo neko i kaže, ma tvoje pare, bre, ja se zezam kako hoću. To je klub koji je ipak klub svih nas. I pa sad, koliko ko ima udela, znate, koliko ko ima procenta. Igrači na centru, bog zna kako, možda njima 1-1 je uspeh. Kao bod, bit će drugi, ili sad ne znam, čekaju derbi da smanje na 3, pa kao dobiju 2 Partizana, tu su u egalu. I sad ja gledam onako, to dosta se torilo, neprijatno, pa jeste. Zato ti vidiš tu policija, žandarmerija, malo oni sad tu se skupljaju, malo onako nije to niko očekivao. Onako, velika je to snaga, sila jedna, moćno je to sve. Urlik taj je vrlo moćan i ja verujem da igračima bilo jako neprijatno. To se mnogo čulo, to se najjače čulo od svega. E sad, pazite, da li kao jedan profesionalni fudbaler želiš to? To već mogu da napričaju fudbaleri i psiholozi. Znate, nije sad tu kao on prestaje da igra karijeru, pa ne može on da prestaje da igra, on je pod ugovorom. Možda se tu vezano, prima pare za to. 1-1, on je izgubio. Tu je odbrana, dobro, primjela gol, pa sad odbrana nema čist kao rezultat. Ok, nema bonus, ali ne možeš ti da zameriš. Napad je dao 1, nemaš ti da trener je praktično i dobro odradio. Ne ide, on menja, ulazi Kataj, nešto se dešava, Kataj daje gol. Trener može čak da kaže, hoću bonus za tu utakmicu. To mene ne zanima, šta vi tu kao pričate. Vidim na kraju novinari, jutros, sinoć, velike su kao priče, Bahar ostaje sad. I opet, sad to je ono novinari, 3 sata su imali sastanak posle, 2 sata su imali sastanak posle. Vidim da su i navijači stigli do slačionice, i to ne mali broj. Negde oko 150 navijača je stiglo, tamo je neko ušao u slačionicu. Pa ste, klub je tu vlasništvo svih. Žao mi je, ja sam siguran da su igrači pretrpeli stres, ali su i navijači pretrpeli stres. Tu su svi pretrpeli stres. Sad ne znam za strance stvarno ili već za trenera sad. Da li to sad ti treba da slušaš ili da ne treba, da li te to zanima, da li te to ne zanima. Ko je za to odgovoran sad? Ko će tu da popije krivičnu prijavu? Pa jeste? Sad sam ja trener tu kao neki, strani pasoš. Možda sam se loše dogovorio, možda nisam razumeo gde idem. Možda moj agent nije odradio dobru stvar, nije mi rekao gde idem.
Ali pazite, to je onda PR problem. Problem informisanja. Pa možda čak nikad ne bi došao ovde da ste ga informisali. Dobro procenti, dobro, super, klub, agent, zove ovaj onog, sve je to super, svi oni rade za lovu. Ali, gledajte, to su nečija deca, je tako, to su ipak neki ljudi, neki strani državljani u našoj zemlji, pa sad to je sve jedan naporan, težak PR. I sve ove strasti, da stišam sada, to što je uprava i menadžment kluba imala sastanak sa Baharom 3 sata, to nema veze sa informacijom koja se šalje s polja. Ali je strašno da novinari uzmu tu informaciju i lansiraju kao da je to neka izjava za medije, izjava za štampu i kao da je to neka izjava za za spoljašnjost. Pazite, jedan kolektiv ima pravo da sedi i da razgovara. I da se poziva na stvari koje je on dogovarao. I to je unutrašnje. To se radi da bi se ojačala unutrašnja struktura. Da bi se poverenje, snaga, vera u tog trenera. Taj sastanak koji traje 3 sata, pa to je sastanak da se pruži podrška tom timu, a ne da se smenjuje. Nema tu glasanja, to su gluposti. Znači, ono što se radi unutar jednog kolektiva ne može da bude poruka za nas, tamo negde napolju. To je unutra. To je da bi sutra čistačica da bi uveče to čistačica očistila dobro, da bi se ujutru skuvala dobra kafa, da bi svi radni subjekti pristupili dobro tom kolektivu i da ujutru bude osmeh i da bude ćao igrači i da se ide dalje ka sledećoj utakmici, znači da se ide dalje, da se ne ulazi u krivicu, u stid, u sramotu, u izdaju, to je cela poenta priče. Znači, unutrašnji krug u sportu radi stvari da ojača svoje redove, svoju unutrašnju lojalnost. A izjave za štampu, s polja i, da kažemo, ta neka medijska poruka i nešto, to je nešto što se da, kolektiv taj unutra, sportski kolektiv, on da izjavu. Ne znam, nisam pročitao nije izjavu šta je TSC rekao na to. Ili igrači, ili novinari izmišljaju izjave. 3 sata pregovara, 2 sata pregovarali, ovo, evo ja vam kažem, sve što se dešava unutar kluba je osnaženje kolektiva, davanje poverenja, skidanje nervoze, znači jednostavno idemo dalje, to je jedna velika unutrašnja podrška i to klub treba da radi. A novinari koji uzimaju parcijalne vesti i obaveštavaju javnost, kao da je to izjava za štampu, kao da je to izjava za novine, to je problem. Jer vi imate puno, to je opet ono tabloidno novinarstvo. Jer vi imate puno. Novinari su trebali da izveste činjenične stvari. Evo ja vam kažem. Utakmica je prošla fantastično, event je bio fantastičan. Ovo što ja kažem, to je već analiza. Da li su ovi ili oni bili zadovoljni. Ali je suštinski utakmica prošla u savršenom miru, uz gostujuće navijače, znači ničega nije falilo. Sve čisto, sve uredno, WC, tu roditelji, mame s decom, znači tu nema greški. Parking, dobro, parking ko parking, malo i na zelenu površinu. Nije lepo ni to. Ja verujem da ta gužva kod stadiona ljudima mnogo ne prija, neko žuri, ne zanima ih fudbal, bre. Ljudi gladni, žedni, tamo u ratuju, rade po Rusiji, kopaju tamo gas, naftu, rublja pada, porodica živi, kakav fudbal, bre. Znači, dajte malo da stišamo strasti. Mi razumemo da je fudbal najlepša i najveća zabava i da je mnogo profitabilna i neka se igra. Ali dajmo priliku, moramo povući jasnu liniju. Potpuno podržavam navijače koje ulaze u slučionicu. Ja to potpuno, jer kada je takva organizacija,
igrači nisu bili obavešteni i stručni štab, pa evo, sinoć su bili obavešteni, dobili su obaveštenje. Ako ne može da te obavesti trener, ako ne može da te zaposli vlasnik, ako ne može da te obavesti lokalni novinar, ako ne može neko da ti kaže, prijatelj, drug, znači upoznaš nekog u Beogradu, znači tu si živiš, tu radiš, tu imaš ugovor na 2-3 godine, pa valjda na nekom ručku će neko da ti kaže, vidi, ovo može da ti se desi, ovo može da ti se desi. Razmisli malo. U krajnjem slučaju, pa jeste, ne mogu ja sada dajem rešenja, nikome ne plaća. Ali nekad trener, igrač mogu da otkupe svoj ugovor i da odu kao slobodni igrač. Šta je teško? Koliko sam dužan, toliko, otkupi svoju vrednost i kaže ja sam sad slobodan i ode, svima dobro. Najvažnije je to. Svi moraju da daju deo sebe i da razmene deo sebe. Ali svi, na kraju, najvažnije da svima bude dobro. Ja sam zadovoljan, zato što ja volim tu atmosferu na utakmici, ja volim da to da uživam i eto, kažem, baš tu ima i puno dece koji treniraju, ima tu puno roditelja, ima tu puno entuzijazma, lep je vazduh, lepa je širina, znači, tog stadiona. Nije bila neka lepa igra i nije to sad bila ni neki rezultat, ali dobro, ima i tvrdih i teških utakmica. Remi je uvek rezultat koji fudbal ne voli, ali šta volimo? Volimo to što mi znamo. Gde smo, znamo ko smo, znamo koje su kvaliteti i dometi, šta može da se desi, šta je za očekivati. Ne mislim ja da je tamo neko bio životno ugrožen, ne, nikako, ne, to je jedna ljubav, jedna emocija. Ajmo svi da radimo da nam bude bolje. Sutra, kad bude vlasnik Zvezde, Partizana, neki Bolivijac iz Bolivije, i kad bude igralo 25 stranaca, a vi dođite na utakmicu ili nemojte, neće vas niko ni pitati. Zato što tako fudbal funkcioniše. Ali zato je fudbal skup sport, zato su plate velike, zato navijači Partizana se naslađuju, ali gledajte, da bi razumeli, sad, evo, to je ovo što je bilo i u Juventusu, ja sam dosta dao izjava za to, pa, gde će Vlahović iz Juventusa? Super mu je tamo. Evo sad će da dobije povišicu plate, ide plata gore. Juventus je jedan fantastičan klub. A znate zašto Juventus? Pa zato što niko nije digao telefon i rekao to je završeno. Jer taj koji diže telefon i to radi, se trenutno bavi mnogo ozbiljnim stvarima nego što je fudbal. To je cela poenta svega. Znači, držimo se zabave, držimo se sporta, držimo se te lepe dece koja tu treniraju i veruju u svoj klub. Pustimo i klub da radi svoje interno, neka rade svoje interno hrabrenje, podizanje morala, to je jedan jako lep gest. Ne mislim da su išta izjavili za nas, mislim da su fokusirani i koncentrisani na sebe i to je dobro. Oni trebaju da idu hrabro i očišćeni nije gotovo prvenstvo i nije gotova Evropa. Mislim da hrabro trebaju da idu ka sledeće 2, 3, 4 utakmice koje će biti isto tako fantastične. A na nama je uvek da vidimo da ćemo da idemo tamo ili nećemo, ćemo da navijamo ili nećemo. Hoćemo da pređemo da gledamo, eto, možemo se baviti i košarkom, možemo se baviti i nekim drugim sportovima. U svakom slučaju, sve što se dešavalo i što se dešava je potpuno negde očekivano. Takve probleme imaju svi klubovi na svetu, takve probleme imaju sve organizacije na svetu, ali što se tiče, znači, fair playa, kvaliteta, mislim da je sudija podbacio, to ću ponoviti, to nek se bave oni time, mislim da je ceo event i događaj od početka do kraja bio fantastičan. A pa jeste,
Oni koji vas vole, oni negdje imaju pravo i da vas kritikuju, do trenutka kada im vi to pravo ukinete ili do trenutka kada oni prestanu da vas podržavaju. To je život, to su živi interaktivni odnosi. Ja ne bih voleo da vidim stadione bez navijača ili da budu stadioni samo pozorišta, kamerne ove atmosfere. Ja ne bih voleo da vidim kazne od po 2000 evra, znači za huliganstva stadiona i pod ovim okreljima klubova i pod logovima. I ne bih voleo da vidim i trajno proterivanje sa stadiona. A gledajte, prepoznavanje lica za ulazak na stadione je tu sutra. Tako da, vodite računa. Jednom, kada vam zabrane ulazak, vi više ne ulazite. To je to. Do nekog skorijeg viđenja i do nekih boljih informacija se svakako družimo. Nije ovo bila nikakva kritika na nečiji račun, ovo je bilo jednostavno jedna sreda veče, fudbalska sreda veče. Siguran sam da svi segmenti tu znaju, kao što ja znam šta sam ja radio sinoć i šta je moj posao bio, tako da nadam se da ste i vi uživali u tome i samo nemojte verovati novinskim izjavama, zato što novinske izjave nekad nemaju veze, nekad previše našminkaju, a nekad previše poruže nešto što ništa tamo nije bilo mnogo ni ružno, ni toliko napeto. Sve je to bilo potpuno jasno i očekivano. Advokati, ugovori, menadžeri, potpisani ugovori, pazite, to su vrlo ozbiljne stvari. I arbitraže u fudbalu su svakodnevna stvar. Nema profesionalnog sportiste koji nije išao na sud. Nema trenera i kluba koji nije išao na arbitražu. To je realnost. Ako ste fudbaler, verujte mi, budite spremni da idete na sud i da idete na arbitražu, jer to je sastavni deo profesionalnog sporta i fudbala. Toliko od mene, hvala na pažnji i nadam se da se vidimo uskoro sa nekim lepim vestima. Nisu ovo bile loše vesti, nego nadam se da se vidimo i sa nekim pobedama kad će ovaj klip biti kraći. Toliko.